Poštovane kolege, ja sam imao očekivanje, pa sam onda to očekivanje izgubio, da ćemo mi na ovoj sednici danas, predloženo od strane vlasti, razgovarati o onome što se događalo u prethodnih meseci i po dana. Gradonačelnika tada nije bilo, a njegovo kasnije pojavljivanje samo je pogoršalo stvari. Organizacija kontrapomena, izostanak komemoracije ili komemorativne skupštine, komemorativne sednice bilo koje vrste i odsustvo kontrole nad situacijom rezultirali su time izjavom da mi imamo pare da sahranimo svoju decu. Gradske službe koje ovde u ovoj dopuni pozivamo na odgovornost pratile su ovo skandalozno ponašanje i skandalozne izjave tišinom i mukom. Nakon više od 40 dana, nakon ostavke ministra resornog Branka Ružića i 7 nedelja protesta Srbija protiv nasilja, moramo govoriti o odgovornosti. Odgovornost može biti različita. Odgovornost može biti politička, može da bude moralna, može da bude administrativna, a ovde ni jedna od te tri odgovornosti nije zadovoljena. Administrativna odgovornost ove vlasti je izostala, jer se vi i danas ponašate kao da do toga nije došlo. Nije organizovana početak ove sednice kako treba, kao što sam napomenuo, sve prateće stvari nisu urađene. Političke odgovornosti nema, jer niste ništa uradili na prevenciji nasilja, o kom govorimo godinama, a tek pod izgovorom nekakvog vladinog tela kao grad ništa niste uradili u proteklom periodu. Zato i tražimo ovo. Na kraju, etička odgovornost je na vama, jer i dalje pokazujete jednu neuku nonšalantnost po ovom pitanju i po ovim dešavanjima. Mi ne govorimo da ste vi krivi, to je nešto potpuno drugo. Mi govorimo da ste odgovorni, a vi i danas vidimo ne pravite tu vrlo važnu i veliku razliku. Prevarili ste se ako ste mislili da će na današnjoj sednici poturanjem nelegalnih planova i dokumenata, populističkim rebalansom budžeta koji neće biti sproveden kao što nije ni sam budžet, da ćete time zabašuriti ove vaše mrlje iz prethodnih meseci po dana. Mi tražimo izveštaj Sekretarijata za obrazovanje i zaštitu dece, tražimo bezbednost i povrh svega sigurnost za svu decu i na kraju krajeva tražimo da nasilje prestane. A vi glasajte sad protiv toga. Hvala vam.